lagano se šire mio mirisi ovim našim studijem, jer smo danas napravili jednu posebnu kreaciju, nemamo na izbor, nego ćemo svaki puta morati pojesti ukoliko ne odgovorimo na pitanje. Ovaj je poseban specijalitet koji se sastoji od takosa, onda je tu Nutella, pa malo, čini mi se da je ovo ketchup, jagoda, hren i gore senf na vrhu. Zvuči okay? Super. Ja se samo nadam da je Zeko uzgoja to, znaš. Naravno. Ovo ostalo mene brine. Kako, kako drugačije. Ja ću probiti led i postaviti pitanje Lani. Šta probijem? A Lana će nam odgovoriti ovako. S kim si od naših glazbenica ili glazbenika imala najgore poslovno iskustvo i zbog čega? Samo pazi da se ne zaflekaš, znaš. Svi naši pogledači su divni, kooperativni. Hoćeš reći ime ili ćeš... Ne, mislim da ću morati pojeti. Izvolite, da te pustim. Ovoga. Stvarno. Dijelo je primamljivo. Imam, češ, imam, ili imaš kruha, imam osjećaj da ćemo još pomazati. Možda kada je ljudi na kraju. Kao da sam znala, obučem bijelo, sad kad se... Bijelo, džezno, bijelo. Kemijsku čistionu u blizini. Krećem. A ne mora se, možda, ne mora baš sve. Ne moraš sve. Da, ne moraš baš sve. Ali ja bi do jagode, pa to mi se sviđa. Pa ne, pa da. Da, da, jagoda je dug put. Okej. Okay. Dobro, sem, kao uđeš samo sem, treba da sve odjednom. Da se prožmu, buket. Ovo ću tebi pripremit. Nedeljni ručak. Hvala, draga. Jesi spreman? Čekaj, ovo je poseban nivo kad žena mužu postavlja pa... To! Evo, daj mi tanjure. Nema, recimo, nema šta znam. Ne bi party breaker. Da, ću nju, puno su ti ustavi šuljek. Ne, reci, da. Ante Pecatić, Miro Lesić, au. Boris Đurđević, au. Miro Buljan, Branimir Mihaljević. Poredi ih redom od najgoreg do najboljeg autora. Uvijete za svakog po jedan. Čekaj, jer znaš šta, tu ima osim kolega, ima i kumova. Osim kolega, ima i kumova, pa to sam problem. Gle, mislim, izvolite, evo tu ću ostaje da vam bude blizu. Sve mi je grozno, kuš, tako da uopće, sve da znaš, osim ovog prvog, svi sam grozno. Ja, beštek, drugi put molim te da je beštek neki ovak, baš se listim. Znači, svi su ti super. Sve mi je bolje. Svi su ti super. No. Ok, Megi postavlja Marko pitanje. Marko, tko ti je u šovu Zvijezde pjevaju najviše išao na živce od kandidata i članova žirija? U ovoj sezoni sad, što sam bio u žiriju. Pa hoćemo proširiti onda pitanje na neke druge sezone. Ne, ne bi ja proširio pitanje, nek da ipak da probam. A da probam, ajde, radi probaj. Žao mi je, žao mi je. Da, jer on nije probao. Svi smo probali, žao mi je da ne probam. Tak da. Sad kad kažeš da je super. Ovo je hrenga, baš dere. Dost loše. Da. No. I zadnje pitanje ide meni. Kilo ostalo nešto. Evo, baš mi se tu. Ja neću pojesti, ja ću odgovoriti. Ma baš je. Baš je. Ja. Hoćeš odgovoriti, 100%. Petko, što zaista misliš o Marku Tolji kao voditelju i njegovom Marko Tolja šovu? Ti si pisala to. Čekaj, to ima, kaj to ima. Bilo. Ovako. Što se tiče šova, gledao sam i mogu reći da je možda bio samo loše tempiran. Jer da se ne, danas Petko, ja ću odgovoriti ono što ti zapravo želiš reći. Taj šov je stvarno bio loš. Pa znaš šta ja mislim da je bio najveći problem? Što ti si odmah krenuo u glavu, a ljudi su očekivali da će doći. Nisam ništa krenuo u glavu, nego ovi koji su mi to radili su krenuli u glavu. Ja sam se tu slučajno našao i to ti je pričao oko tog šova. I ja se slažem s tobom da je to bilo loše.
ja ne mislim da je... Mislim da je Marko Tolja dobar voditelj i zaslužuje pljesak. I još jedan kolačić. Za nagradu.